Glück. Evo, imaš baš glas za tigra. Daj recitira nešto. Pa to je to. Ne marim da pijem. Al sam pijen, ne. Kraj, druga, sam, kraj pune čaše. Zaboravim mesto. Zaboravim zemlju na kome se jači i poroci strašne. Ne marim da pijem. Al kad priđe tako svet mojih radosti, umorem i molim za mir, za spasenje, za raj ili pako. Ja se sve kusim. A, o. A, dobro. A,